Evo, što pričekao? Ja ti donesem poklon. Neka sam ti kupo. Već sam ti ja kupio, znam ja šta ti hoćeš. Može? Ajde, a pričekaj sad. Ja znam kaj bude. Kaj? Ne znam. Ne znaš? Ajde, dobro, čekaj sad. Ajde, pričekaj, može? Uh-huh. Moram ići u drugu sobu, može? Uh-huh. A tu budi, nemoj se micat. Ne. Nemoj micat. Uh-huh. Ajde, ti reci tamo u kameru, kaj misliš da je? Ja mislim da bude nešto igračka. Ja mislim, ne znam. Štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars, točno igrat ćemo ga, ali vi lajkajte ovaj video, zašnitajte subscribe, uključite sve notifikacije, idemo. 3, 2, 1. Ko uspio nek napiši hashtag jesam i nekom od vas ću ostaviti srce na komentaru. Štitri moji, o čemu se danas radi? Danas će mlađi brat igrati sa bilo kojim brawlerom koji on poželi, ali nagovorit ću ga da igra sa novim brawlerom, pošto on ima najviše trofeja. I ukoliko pobjedi sa tim novim brawlerom, ja ću ga nagraditi sa poklonom koji sam mu kupio za rođendan. Točnije da znate i sami, njemu je rođendan 16.7. a ne 7.7. Morao sam kupiti poklon prije nego što se marketi zatvore. Zašto? Zato što je pojavio se opet virus i velika je mogućnost da će se zatvoriti i nikako neću moći kupiti. Tako da sam ja to kupio i iskreno ja to ne mogu držati kući u ormaru, znajući da imam to, a on to jako želi da mu ne poklonim, tako da sam odlučio to malo unaprijed ga iznenaditi za rođendan. Podržite ovaj video lajkom ako želite još da ga iznenađem. Ovo je stvarno skup poklon, tako da bi vrijedilo da lajkate. Ajmo skupiti jedno 25.000 lajkova ako želite da ga iznenadim opet sa nečim. Postavio sam drugu kameru gdje ću kad on dođe u sobu objasnim mu sve kako funkcionira. Morat će odigrati 3 gema, ta 3 gema mar jedan mora pobjediti. Ako pobjedi, pokazat ćemo poklon, sve ćete vidjeti, mi nećemo duljiti. Sad sam ga oduljio, idemo u video. Glavašni tri moji, uzeo sam drugu kameru i sa tom kamerom ćemo ići sad dolje. On bi trebao igrati Fortnite nešto na svom PC-u. Idemo po njega i da vidimo šta će reći. Ti tu ništa. Alo ti, gospodine. Slušaj, ali bomo mi išli snimati taj video ili šta? Da, samo da vršim game ako znam. Hajde, završi onda taj game, sunce ti, to je. Jel budete pobjedili? Pa ne znam još. Kako ne znaš da li ćete pobjediti? Pa moraš znati ovo ćete ili nećete. Jel ide to? Šta radiš, to di si to? Pa moram tu stoji se, pa i ne znamo di je ženska kupa. Ne znaš di je ženska? Da. Ha, sunce, miša je malenoga. Sad ću mi. Čekaj, zaki igraš sa tim skinom, jesi kupil novi skin? Ja sam. Jesi, koji si kupil? Aikula. Aikulu si kupil? Mm. Bravo, zaki joj ne koristiš? I sad te ona napala. Sram joj bilo. Dobro. Jakove, koji support creator koristiš u shopu? Marko Kace! Ma to je to, ma ti snač, ti si kralj čovječ. Čekaj. Hajde završi taj game, čovječe, oče. I ova senčka kupa, evo. Nema, evo sad ćete ovaj morski pas pojest. E, gotov si, od. Ma hoće pojest ćete, 100%. Ma vidi. Nemoj da. Hajde, Jakove čovječe. Samo da mislim ovo sve. Hajde, idemo snimat. Ne snimaš. Ma ne snimam te, držim kameru da idemo mi snimat. Jel može? Znači, jesi spreman? Da. Pa hajde onda gdje završi to. Fortnite bomo snimati. Ne, snimamo Brawl Stars. Imam jedno izazov za tebe. Pa je bomo dva. Može, šta je, dva bis da snimamo? Šta je, još i Fortnite da snimamo? O, pa Miša ti malo, pa kaj ti misliš da imam vremena cijeli dan? Pa ti isto Fortnite! Pa dobro, možemo i Fortnite onda snimat. Danas. Danas? I baš moramo. Dobro, hajde se deo onda se digni i idemo. Bavite se na Fortnite. Dogovoreno. Hajde prvo Fortnite, onda bavite se. Ha? Prvo Fortnite, onda bavite se. Ne, prvo Brawl Stars, onda Fortnite. Idemo, idemo gore, može. Reci dečki bobok. Gdje pokaži koji si skin kupio? Bok. Pokaži skin koji si kupio. Da vidimo. Znači koji skin je jako kupio? Da vidimo. Okej. Dobro. Pa dobro, koji skin? Taj, pa stisni na taj skin da vidim ga. Taj si skin kupio. Pa ti si kralj. Ajde idemo. Idemo. I ovaj? A, imaš i ovak. Šta ima rep? A, full si, sad si jajkola. Ha, kak dobro. Ajde idemo gore. Ne moraš gasit. Pa bomo isto snimat. A dobro, da. Hajde idemo gore. Ako mi neko sad...
Danas možemo isto fotnut snimati, tako želiš? Mhm, ajdemo gore. Ja ću tu tebi staviti, tu je tvoja stolica. Tu si čični, gdje makni samo kabel od slušalica, može. Pa dolje samo da ne stanemo sa stolicom. Može, ajde brzo sjedni. Jel možeš? Evo, sjedni, ajde ja te okrenem. Evo, bravo. Opa, tu sjedni. Ne pam šuse. A? Ne pam šuse. Ne trebaš, ne trebaš. Okej. Okay. A ne trebaš igrat na mobitelu. Hoću. Pa ti igraš sam. Pa ti isto. Ne, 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 ti igraš sam. Ne. Slušaj, sad ću ti objasniti zašto. Zašto? Ako pobjediš od tri gejma, ako pobjediš, budem ti kupil nešto. Baltas. Ma, gdje god hoćeš, šta god hoćeš, može. Fortnite i Baltas. Oba dvoje da ti kupim. Ne, samo jedno. Dobro, ajde bumo dogovorili se, slušaj. Baltas. Ali moraš pobjedit. Dobro, moramo sincat zvuk prvo igrice, može. Čekaj sekundu da obrišemo. Mogu na mobitelu. U biti mi ne trebam brisati. Hm? Mogu na mobitelu. Čekaj. Ma, idem na iPad. Ne, na iPadu ćeš, može. Čekaj da. Pustimo tak. I da se sada čuje. Šta? Pozdrav što... Čekaj sad ovako. Ne, ajde dobro, ja. Ajde ti. Dobro, došli još jedan video. Danas igamo u Baltas. Ali tu gledaj, moraš tu gledat u kameru. To je Okine kamera. Koja je ona tam? Da. Ovo je tu druga. Čekaj da maknemo slušalice, ne treba je nam tu. Glavno štiteri moji, dobrodošli u video. Ma ću ti pričat gluposti. Nemoj, da nemoj, jako mi pričaš glupo, kako sam ja mlađi, ja sam stariji od tebe. Slušajte ovak štiteri moji. Znači ovako, imamo jedan challenge za Jakova, znate da. I sami. Ako Jakov u tri gema vina, bar jedan game, ja ću mu nešto kupit, nešto ću mu pokloniti, jel tako? Eto, znači kreni, pokreni game, idemo u game. Ne to, ne dinosaure, igrati solo moraš igrat, solo. Challenge je da igraš solo. Ajde. Znači uglavnom trebalo ako bimo ću, bi... Ha? Ako ću s njim pobedit ovaj štuk kaj smo kupili... Uh-huh. Danas. Dobro. Dobro, slušaj, znači krenuli smo sa borbom. Nije! Jakov... Sam nije me što... Već si prvi game umro. E, sad ćemo vidjeti. Sad ćemo vidjeti. Znači vidjet. Ima još dva gema, štiteri moji. Ako u ta dva gema ne uspije, nećemo ništa kupiti. Ako želite još da radimo ovakve challenge, pišite u komentaru i lajkajte ovaj video, velim 25.000 lajkova minimalno mora imati. Ajmo sad Jakove, znači, slušaj me ovako, pokupi sve kutije, znači glavni zadatak ti je da sakupioš kutije, ja ću mu malo pomoć, da mu kažem šta treba napraviti, a možda stvarno pobjedi. Nemoj se puno borit i pobjedit ćeš sigurno Jakove. Ajde još. Ala, vidi ga što je napravio, pa ti si lud. Hoćeš ubit koga? Uzmi kutiju. Ne laži, pa ne idi na njeg, ubit će te, bježi. Ne, ne, ne idi, uzmi kutiju. Bježi, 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 ubit će te. Bravo, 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 uzmi si jednu. Nemoj se boriti, ako hoćeš pobijediti. Ala, tri gadgeta si već iskoristio, znači Jakove. Sad je bitno da pobijediš, još pet vas je ostalo živo. 8-bit je tu, znači 8-bit, moraš, ne. Još... Imaš još jedan game, Jakove. Ako pobedim... Ona će smjesto pokupit me. Pa kupit ću ti, ali moraš pobjedit, nemoj se tuć, nemoj se fajtat, peti si bio, ništa, nema veze. Sakuplje samo kutije. Bježi, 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 bježi. Još jedan i to je to. Dobra, ajde, još jedan. Ajde. Tri, dva. Dobro, ajde, nema veze, ajde. Dat ćemo mu još jednu šansu, štiteri moji, mi smo dobri, pa ćemo mu dati jednu šansu. Znači, moraš pobjedit. Sad sam... Ljud, budi, znači samo pucaj po kutijama, pazi se danja majka, bježi od njeg, znači, idi na njeg, čovječe, možeš ga ubit lagano. Pa ne mogu ako... Ma idi sam na njeg, flash, iskori, okreni se tamo i teleportaj se na njeg. To, sam pucaj, ma to jako, emak. Ma ja sam najjači coach, znači idemo lagano, uzmi kutiju dole, iskoristi super. To, bravo. E sad si brži, polako sad, znači polako sad. Ok, jednom samo klikni, bravo, uzmi to, idi sad polako. Samo polako, još vas je 6 ostalo živo, točnije 5. Ne di. Polako, vrati, sad idi dolje, vidi šta se dešava. Pogledaj šta se dešava, znači jako je, ovo ti je zadnji game, ovo je zadnja prilika. Zadnja prilika da pobiješ, puce. To, uzmi mu to. Ultaj se. Super. To, i sad idi tamo, puce po njima. Idi tamo brzo, znači moraš ih ubit. Jakove. Dobro, još jedan basic. Ultaj se. Bravo, ultaj se, super. Ne,
Flash, teleport, teleport. Još jedan mi? Ništa, nema veze. Ovo ćemo računati da si pobjedio. Pošto je bio drugi, ajde nek se to računa kao da je pobjedio. Realno kad rješavate challenge i kad vam piše da trebate pobjediti, računaju vam se i pobjede kada ste drugi ili treći, ovisi sad. Sadašnji tri moji ćemo Jakovu dati poklon, ono što on želi i ono što je on najviše htio. Jel može? Ok? Ok, ali čekaj, prvo ćemo ugasiti snimanje, jer nam snimanje ne treba biti. Evo, Elbu, što pričekao? Ja ti donesem poklon. Neka sam ti kupio. Već sam ti ja kupio, znam ja šta ti hoćeš. Može? Ajde, a pričekaj sad. Ja znam kaj bude. Kaj? Ne znam. Ne znaš? Ajde, dobro, čekaj sad. Ajde, pričekaj, može? Uh-huh. Moram, moram ići u drugu sobu, može? Uh-huh. A tu budi, nemoj se micat. Ne. Nemoj micat. Uh-huh. Ajde, ti reci tamo u kameru, kaj misliš da je? Ja mislim da bude nešto igračka. Ja mislim, ne znam. Onda ja ne znam kaj je X. Ne znam. Staj, staj! What? Kaj misliš, kaj je to? Jel ti znaš kom je rođendan? Za 10 dana, za manje od 10 dana. Meni. Točnije, 9 dana, kom je rođendan? Meni. Pa onda? Ajde, odi tu na krevet i budem stavio. Ne mogu! Polako, čekaj, polako, sad ćemo mi to riješiti. Sjedni samo da te povučem. Ajde. Ne mogu. Sjedni. Ajde, šibaj. Sad ću ja da uzmem samo kameru, može? Kaj bi moglo biti unutra, daj mi reci. Pogodi, kaj najviše hoćeš dobiti? No? Kako se ne možeš sjetiti? Ne. Budi samo glasniji malo. Kako ne znaš? Ja srcite. Ajde onda pogledaj. A ne znaš znači? Ja. Ne znaš kako je dobro za rođena. Kaj put? Ma, nije. Opet! Čekaj, otvori pa strgat moraš. A ja? Ja znam. Kaj? A i sad, kako ide? Kaj ide? No? Da vidimo. Kaj si dobio? Kaj je to? Ajde. Dobro? Kaj je to? Opet. Samo baci slobodno, nema veze. Počistit će Marko. Kaj je to? Ja ne znam. Jel ima još šta u kutiji? Ček da vidimo, jel ima šta u kutiji? Pa nema? Dobre, kutija je prazna, dobro, nema ništa. iPhone. Nije to iPhone. Je! Pa nije to iPhone. Aleksa, ali malo smo zeznuli. Čekaj sad, imam za tebe drugi. Čekaj, ajde pričekaj sekundu. Čekaj sad. Hvala ti, Marko. A? Čekaj, dobro, ja tebe volim. Čekaj sad sekundu, može? Maš, ti tri moji došli do jedne pogreške. Trebali smo mu dati suprotnu kutiju, ali ko je pakirao neko je krivo. Tako da, u ovoj kutiji mu se isto nalazi poklon, ali tomu je od drugog vrata. A, ali čekajte, prvo da on dootvori da vidi. Ajde, jako je, da vidimo. Šta si to dobio? Šta je to? Pa imam već to. Koga imaš? To. Kaj je to? Ima patike, imam ove. Imaš te patike? Pa otvori šta ima unutra. Iste su. Iste patike? Da! Pa otvori, nikad ne znaš šta je unutra. Šta je unutra bi moglo biti? Ajde da vidimo. Ajde. Na nešto. Da, to su samo ove. Dobro, evo ja ti pomažem. Ovo kaj si sad unutra stavio. Ja hoću. A vidi, još nešto ima. Šta je ovo sad? Nemoj da potrkaš nešto, ko zna šta je unutra. Aj samo povuči. Ti pomogne. Da. Evo, čekaj sad što imam. Evo. Evo, izvoli. Sad to odpakiraj. Što mu to kutija? Nije kutija, samo odpakiraj. Ajde. Ma to sam imao. Aha, to je bila kutija. Je maska koju imaš ti. Šta? A isto maska. Ajde, ti pomognem. Ajde, ajde, možeš ti to, ajde da vidim. Maska. Maska, je li to slična? Nije, ova je drugčija malo. Hoć, ova je drugčija. Šta sam još dobio? Na, dobio si, ja znaš šta je ovo? iPad. iPad. Jesi to htio ja? Da. I je li ti Marko obećao to? Da. Je li Marko ispunio to? Da. I koga voliš najviše? Tebe. Koliko?
Puno. Koliko puno? Pet. Ma šta pet? Kako kažeš? Daj se. Pa to, evo ti pet, kurac. Sretan ti rođendan, ne? Pa. Može. A hoćemo ga otvoriti? Da. Ajmo ga tam za stol otvoriti, može? Ajde. Ajde ti pomognem. Čekaj sad, moramo skinuti foliju prvo. Ono kad skinemo foliju. Možeš ti pomognuti otvoriti to? Malo je komplicirano, to čekaj ovako moraš. Vidi ovo, čekaj. Evo ga, ajde otvori dalje. Šta je to jako unutra? Polako, pa ovako da ne padne. Neću mi. Ovo nije drugčiji, ovo je drugčiji od mog. Joj. Ajde skini to, polako. Čekaj ti pomognem. Ovo je tvoj ljepši, moj je bijeli. Ajde. Ne, ne, tak, ne, ne, ne. Pa ne mogu. Ovako imaš, samo povučeš. Evo ga. Joj. Aha. Evo ga, pali se. Ja se pali, da vidim. Da vidimo kako izgleda. Gledajte šnitri moji kako izgleda. Ma to je, a de primi. A gledaj sad ovo. Sad. Sad imamo isti. Jesi vidio, gle, okreni drugu stranu. Vidiš da su isti. Okreni, okreni, okreni. Čekaj, okreni. Pa da vidim tak kak ja. E tak, e to da se vidi. Sad su isti, on ima space grey, a ja imam sivi. Što je bruto. Eto, eto, budemo ti složili to. Daj mi reci. Budem ti skidao Fortnite. Budem ti skinuo i Fortnite, i Brawl Stars, i sve ćemo skinuo. Stavit ćemo još masku koju mu je Bure skupio, drugi. Tak da bude zaštićen. Ti je isti iPad koji imam ja. Nekad je igrao Brawl Stars, nekad je igrao Fortnite na njemu. Njemu se to jako sviđa. Na ovome će moći igrati u full 60 fps-a. Znači ovo je brutalno. Malo je skuplje. Zašto si stavio na hola, znači Espanjol, Spanjol, zašto si stavio... pričekaj, ja ću ti složit, moramo ti napraviti novi mail, moramo ti sve novo napraviti. Uglavnom šnitri moji, to bi bilo to od samog videa. Ja se nadam da je moj jako sretan sad. I sad ima sve, znači sad nema šta, nema, jel tak? Sad imaš sve u kompletu, sad ima i tablet. Nemojte zaboraviti staviti like, idemo do tih 25.000 lajkova, naravno nemojte zaboraviti zaštititi taj subscribe. A mi se vidimo u sljedećem, do tada znate i sami. Pozdrav!